Pozdrav dragi moji, dobrodošli na kanal, ja sam Milka Knežević i danas želim da za slučaj da vam se motaju po glavi misli da niste dovoljno vredni, da ne dajete dovoljno veliki doprinos, da možda mislite da nečije zanimanje i nečiji posao je možda vredniji od vašeg, plemenitiji, da razmišljate u pravcu toga da vi možete više i da ono što sada radite ne zadovoljava, da jednostavno da imate problem i da razmišljate uopšte u pravcu toga da niste dovoljno vredni, da ne dajete dovoljno veliki doprinos. I zašto ova tema? Baš iz razloga što sam danas se setila kako sam ja se osjećala bezvredno u trenucima kada nisam radila, kada sam se bavila decom, kada sam se bavila uopšte domaćinstvom, kuvanjem i jednostavno odgojem dece. Bila sam u kući, bila sam domaćica, bila sam nezaposlena i to je trajalo jedan period u mom životu i ja sam se zaista tada osjećala loše. Međutim, tada nisam znala ono što sada znam. Tada sam mislila da sam i razmišljala, imala uverenje uopšte da sam bezvredna i baš iz tog razloga želim danas sa vama da podelim ovo i da razmislite, da vam otvorim jednu novu perspektivu i jedno novo gledanje na takvu situaciju. Obzirom da svi radimo neke poslove i ako razmišljamo u pravcu toga da je nečiji posao vredniji, da je značajniji od našeg i uopšte od onoga što mi radimo, logično je da ćemo se osjećati loše i baš zato bih vas zamolila da razmislite o tome da iako ste domaćica, iako mislite da ne radite ništa, vi u svakom slučaju radite i doprinosite. Biti domaćica i biti kod kuće znači da spremate hranu i obroke za svoju porodicu, što je zaista veliki doprinos i što je velika vrednost. Dalje, ako gajite decu i bavite se njima ili imate nekog starijeg člana porodice, domaćinstva, pa brinete o njima, takođe i za njih spremate hranu, odlazite za njih u kupovinu, to je zaista veliki doprinos i to je zaista velika vrednost. Vi time doprinosite na način da olakšavate život i ulepšavate život i održavate možda nekoga u životu tim svojim činjenjem i to je zaista veliki doprinos i to je zaista velika vrednost. I ako ste neko ko rasprema nečiju kuću, zamislite kolika je to vrednost koju vi činite za nekoga ko nema vremena to da radi i koliki je to doprinos. Isto tako, evo recimo jedan primjer, pošto ja jako volim cveće i uvek volim da cveće uzimam za primer. Svi kad odemo negde na odmor ili u svom gradu, volimo da odemo u park, volimo da se divimo tom cveću, volimo sve to da vidimo, čak je to često predmeti naših fotografija i naših lepih doživljaja. I sad zamislite te ljude koji, osim ljudi koji su taj prostor osmislili, zamislite te ljude koji su posadili te biljke, zamislite ljude koji održavaju to, koji kose tu travu, koji orezuju te ruže, koji se brinu o čistoći i lepoti tog parka, da sve bude onako lepo i da mi zaista uživamo. Znači, u svakom zanimanju, sve što neko radi je zaista vredno i zaista daje doprinos. I završit ću ovo danas, znači razmislite o tome kakav vi dajete doprinos i koliko ste vredni i koliko ono što vi radite, koliko to doprinosi vašem okruženju, vašoj porodici. Spremljen obrok za nekoga je nešto zaista vredno.
i u današnje vrijeme kada svi jurimo i trčimo za nekim poslovima, zamislite kakav je to blagoslov kad ste vi neko ko ćete sa osmehom da sačekate svog člana porodice ili nekog svog bližnjeg ili nekog prijatelja sa toplim napitkom, sa toplim ručkom, pripremljenog sa ljubavlju. Znači vi zaista dajete doprinos. Svi dajemo doprinos na neki svoj specifičan način, šta god da radimo. Znači, želim da razmislite o tome kakav i koliki vi doprinos dajete i da osvijestite koliko ste vredni. Koliko ste vredni i koliko ste posebni. I završit ću sa pričom, a to je priča o čoveku koji je tamo negde u Kini, koji je nosio 2 posude sa vodom na jednoj drvenoj motki. Sa jedne strane je bila posuda koja je bila cela, čitava, to su bile glinene posude, a jedna posuda je bila malo oštećena i iz nje je stalno curila voda. Jedna ta od posuda koja je bila oštećena, iz koje je izlazila voda i on nikad nije uspevao u njoj da donese puno vode. Ona je se požalila čoveku i rekla, ja se stidim što ja ne pružam takav doprinos kao druga posuda, jer u meni uopšte ne možeš da doneseš dovoljno vode i mučiš se i ideš nekoliko puta. Da sam ja cela i čitava, ti bi mogao da doneseš puno vode više. Međutim, on je rekao, a pogledaj, molim te, ovo cveće sa tvoje strane, ja sam namjerno bacio seme na tu stranu, znajući da ćeš ti to seme zalivati i sve ove ruže i svo ovo divno cveće postoji i divno je zahvaljujući tebi. I to je nešto što mene beskrajno raduje i hvala ti na tome. Eto, sa ovom pričom hoću da završim. Znači, svi ste dragoceni, svi ste vredni i svi dajete doprinos. Razmišljajte, molim vas, o tome koliko ste vredni. Svako dobro, prijatno.